Šta te sprečava da ustaneš i boriš se za sebe, svoju ljubav i za ostvarenje svojih snova? Strah, tuga i sigurnost. Ako potiskuješ svoje osjećanja, isputavaš sebe u ostvarenju svojih snova, nećeš apsolutno ništa postići. Ništa, kažem ti to iz iskustva. Stojala sam u mestu, tonula sve dublje i dublje, boreći se iz dana u dan sama sa sobom, svakoga dana pokušavajući da se izborim sa svojim emocijama, osjećanjima. Svakoga dana je bilo sve gore i gore, trudeći se da zaboravim neke od najlepših stvari koje su mi ulepšavale svako večer i svaki dan. Počela sam da budem bezosećajna i hladna prema svima. Rekla sam sebi dosta više. Shvatila sam da ne želim više da lažem sebe. A ne trebaš ni ti. Ako ti neko nedostaje, pozovi ga. Ako nekoga voliš, to mu kaži i pokaži. Nemaš čega da se bojiš. Šta je najgora stvar koja može da se desi? Odbijanje? Pa šta ako te neko odbije? Barem će znati da treba da ideš dalje i da pokažeš da više vrediš od te osobe. Ali, budimo iskreni, ne može biti gore nego što je sada. Može biti samo bolje. Ako se nešto ne dešava, neće se ni desiti ako ne pokušaš. Ali, ako pokušaš, može da se desi nešto prelepo. Ako ništa, ulepšat će te nekome dan, noć, nedelju ili mesec. Ljubav je najlepša stvar na svetu. Čini te srećnom i ispunjenom osobom. Kada si sa osobom koju voliš, ne treba ti ništa drugo na svetu sem te osobe. Sreća je kada sedite pored voljene osobe, osjećate leptiriće u stomaku, mir u duši, istinsku radost pored te osobe. Osjećate se bezbrižno i sigurno. Dozvolite sebi da se osjećate bezbrižno kao malo dete kome je sve lepo i koje ne mora da brine ni o čemu, jer zna da je tu osoba koju voli. I tako, sedite, gledate se i nije važno da li ste sami na svetu ili u najvećoj gužvi. Tišinu mogu da pokvare samo suvišne reči. Uživajte u svakom trenutku provedenom sa voljenom osobom. Nesebično poklanjajte ljubav koju dobijate. Uživajte u svakoj izgovorenoj reči i lepoj želji za rođendan. Kada se grlite, grlite se kao da je posljednji put, jer nikad se ne zna da li je. Cijenite svaku poruku i pozive dok ih ima, jer kada nestanu, daćete apsolutno sve, sve. Samo da telefon još jednom zazvoni i samo još jednom da zagrlite tu osobu. Kada vam neko fali, nije važno kako izgledate, koliko novca imate i pratilaca. Čuvajte ljude koje imate oko sebe. Ne dozvolite da strah i ponos budu jači od vaše ljubavi, jer jako je važno da negujemo emocije i da brinemo o ljudima koje volimo. Sada, dragi moji, imam jedan izazov za vas. Zagrlite svoje najmilije. Pokažite im koliko vam je stalo do njih. Dotrčite i zagrlite ih najjače. Ako pada kiša, grlite se po kiši. Ako je sunce, uživajte. Ako je neko daleko ili vam neko jako nedostaje, to mu recite. Nemojte da se bojite svojih osjećanja, samo ih jednostavno pokažite, jer to je ono što je važno. To je ono što, naše emocije su ono što je u nama i mi to ne možemo da promenimo.